Još jedna od novina u modulu e-fakture jeste i kreiranje samih faktura u programu. Znači, u levom meniju, da bismo kreirali fakturu, idemo na deo gotove fakture. Ukoliko hoćemo da je kreiramo, idemo na dugme plus. Ukoliko hoćemo da vidimo ranije kreirane gotove fakture, kliknemo na gotove fakture. Sada smo pristupili listi gotovih faktura. Da bismo jednu kreirali, idemo na dugme nova faktura. Da bismo popunili bilo koje polje, kada nam se otvori ovaj prozor za novu fakturu, neophodno je da prvo kreiramo, to jest odaberemo memorandum. Memorandum smo kreirali u nekom od prethodnih videa, tako da smo sada samo odabrali memorandum koji smo kreirali za paragraf. Klijent kome se fakturiše, biramo nekog iz adresara i recimo firma 365 ADS. Ukoliko kod na kartici kontakta klijenta imamo i unešenu adresu klijenta, ona će nam se automatski i prevući ovde, ali kako sada ne imamo, ja ću rutno da unesem, recimo Dalmatinska 12, PIB nam je automatski povukao. Broj fakture računa automatski, datum prometa i datum izdavanja defaultno nam nudi današnji datum. Naravno, to možemo da promenimo. Rok plaćanja smo u memorandumu i obeležili da nam to bude 10 dana. Mesto je Beograd, ono što smo takođe u memorandumu označili i valuta je RSD, takođe smo i to označili u samom memorandumu. Naravno, valutu možemo da promenimo kao i samo mesto. Neka napomena na fakturi, ovo nam se vuče ono što smo defaultno stavili za sam memorandum. Kada su u pitanju stavke koje hoćemo da fakturišemo, unesemo recimo u opis da to bude neki časopis. Cena po jedinici neka bude 4.260, količina 1. Ukoliko želimo da za ovaj časopis damo i neki popust, kaže koristi popust na stavkama, imamo mogućnost da označimo i određeni popust, recimo 260 dinara, automatski nam se sve vuče. Videli ste da smo pri kreiranju memoranduma označili da stopa PDV-a bude i 20%, naravno ovde u padajućem meniju možemo da odaberemo da to bude i neka druga stopa PDV-a. Ukoliko hoćemo da dodamo još neku stavku, idemo na dugme, to je ovo plavo dugme plus i stavimo recimo cena po jedinici je 2650, količina ovde recimo možemo da stavimo 3. Popust ne moramo da damo. Vidite da nam se sve automatski i računa. Ukoliko hoćemo, imamo neku avansnu uplatu, da bi stavili osnovicu avansne uplate, potrebno je da prvo ovde prebacimo switch na desno. Recimo, možemo da stavimo da nam je avansna uplata 1000 dinara. PDV u avansu neka bude 20% i automatski nam se izračunalo da je to 1200 dinara. Ovde dole vidimo što se tiče samog PDV-a, ukupan iznos bez popusta, osnovica za PDV, ukupan iznos popusta, PDV. Sa desne strane vidimo da svega za uplatu imamo 13.140 dinara. Zatim idemo na kreiraj fakturu. Imate greške na formularu, u redu. Kako smo ovde kreirali već masu faktura na ovoj licenciji, kaže da ovaj broj fakture već postoji. Stavili smo da to bude 11. Zatim idemo na kreiraj fakturu. Fakturu koju smo kreirali možemo da vidimo u pregledu same fakture gde nas je automatski i odvelo i kaže preuzimanje fakture. Fakturu preuzimamo u vidu PDF-a. Možemo da je sada i otvorimo
da vidite kako izgleda, sve one stavke i koje smo popunili, to nam izgleda ovako. Ovdje vidimo broj fakture, datum izdavanja, rok plaćanja, datum mjesta prometa. Što se tiče samog footera, ovdje nam je povukao podatke, to jest tekst, nismo stavili sliku. Generalna napomena na fakturi. Footer, ovo je bila slika koju smo stavili za sam footer. Izaći ćemo sada iz ovog PDF-a i vratiti se na pregled fakture. Ukoliko imamo neku propratnu dokumentaciju za samu ovu fakturu, to jest hoćemo da pošaljemo, možemo da dodamo QR kodom ili sa lokala računara da odaberemo određeni fajl. Ja ću sada da odaberem ovaj moj fajl, pa idemo na Open, zatim na Sačuvaj. Uspešno smo dodali sam dokument što se tiče propratne dokumentacije. Ukoliko hoćemo sada ovu gotovu fakturu, to jest fakturu koju smo kreirali, i da pošaljemo, vraćamo se nazad na gotove fakture. Ovdje vidimo broj fakture i klikom, ja ću sada desnim klikom da otvorim u drugom tabu, vidjet ćemo da imamo pregled te fakture koju smo kreirali, a opet gdje smo bili. Isključit ću, što sam htjela da vam pokažem da gdje nas vodi klikom na broj fakture. Ukoliko znači, hoćemo da pošaljemo ovu fakturu koju smo kreirali, idemo na akcije i na pošalje. Automatski nam se nudi ko šalje i kome se šalje. Ovdje vidimo glavni dokument, ovo je dokument koji smo mi kreirali, a propratna dokumentacija, ovo je ono što sam ja sa svog lokala računara dodala kao propratnu dokumentaciju samog dokumenta. Ovdje vidimo da nam se automatski vuče broj fakture, iznos, datum izdavanja i sam rok plaćanja. Zatim idemo na dugme pošalje. Nakon što ovu fakturu pošaljemo, ona će nam se naći u poslatim fakturama, to jest listi poslatih faktura. I u delu broj fakture imamo pregled svih faktura koje smo poslali, bilo da je to prilikom jednog slanja, masovnog slanja ili ručno dodate fakture.